Počele su pripreme reprezentacije Srbije. 3 dana imate pripreme sa reprezentacijom Hrvatske. Sutra vas očekuje prijateljska utakmica. Kakvi su vaši utisci? Pre svega bih poželeo i vama i svim našim sugrađanima srećnu novu godinu, puno zdravlja i u ovoj, ako mogu da kažem, nesreći koja nas je zadesila, da pre svega svi budemo živi i zdravi. Mislim da je sve ostalo manje bitno. Što se tiče nas, reprezentacije Srbije, definitivno da počinje jedan novi ciklus. Mislim da je zbog toga bilo jako dobro da se okupimo. Naravno da za 3 dana ne može puno toga da se uradi, ali da se ekipa koja bi trebalo da iznese naredne 4 godine po prvi put okupi, da budemo zajedno, da vidimo novi stručni štab, jednostavno da se svi upoznamo, da što brže krenemo da stvaramo tu jednu lepu energiju koja bi trebalo da nam donese dobre rezultate. Već na proleće vas očekuje svetsko prvenstvo u Japanu, nakon toga evropsko u Hrvatskoj. Da li očekujete se ponove uspesi od prethodnih godina? Mislim da ne treba razmišljati da mi nešto ponavljamo ili ne. Jednostavno, ova reprezentacija ima neki svoj renome. Zna se, reprezentacija Srbije na svakom takmičenju ide na zlatnu medalju. S druge strane, definitivno igrači koji su tu su najbolji što Srbija ima i definitivno su pokazali da imaju kvalitet. Tako da jednostavno ceo ovaj ciklus počeše svetskog prvenstva predstavlja jedan novi izazov za sve nas, jedno novo dokazivanje i verujem da ćemo svi zajedno tako pristupiti tome. Hvala i vama.